Zdravo Stefane. Ovo je emisija Borča Stefana Ekmečić. Mi se nalazimo ovde na tom terenu. Jeste. U muzičkoj školi u Lojki. Ovde je počelo sve. Jeste, ovde je počelo sve 2013. godine, aprila 2013. godine, ne znam kad sam tačno, kog tačno aprila. Ovde sam krenuo u prvi razred niže muzičke škole u klasi magistra Ljubinka Lazića. Svirao sam tamburicu. I ovde sam inače završio četiri razreda niže muzičke škole, nemam celu muzičku školu. I kada sam išao na prijemni za srednju muzičku školu, tamo sam polagao diferencijalni i onda sam upisao posle. Svirao si na Baha, što je zahtevna stvar za tamburicu, inače klasičan repertoar, a ovde si počeo, otkud tamburica? Tamburica je inače popularna u Lojki, ali... Da, razumem pitanje. Zato što ja generalno jako volim naše tradicionalne instrumente. Jednostavno, privlači me naša muzika još od kako sam bio mali. Mada ja također, ja u suštini, ja sam neko ko voli muziku, ne biram žanrove. Pa sam ja onda tu malo svirao i naše tamburaške pesme u okviru mog angažmana u Tamburaškom orkestru Ljubinka Lazića. A takođe, s obzirom na to da sam ipak muzička škola gde mora da se svira klasična muzika, mislim, mora da se svira, razumete, pa sam onda i to svirao. U principu sviram i filmsku muziku, sviram i klasičnu, i popularnu, i tamburašku. Rekao si 2013. godine, ti sad imaš 18 godina, onda si... Imao 12? Jest. Dobro, neki počinju mnogo ranije. Da, počinju mnogo ranije. U principu ja sam trebao da počnem u trećem razredu, odnosno tad svi počinju. Međutim, ja sam u trećem razredu mislio, ja sam hteo, čak mogu da kažem da sam i razmišljao možda da krenem u muzičku školu, međutim, ja sam smatrao nemam ja talenta, nisam ja za to. To si sam? Da, sam. Mada, eto, ne bi nikom to preporučivao, znači, treba uvek probati, pa ako nemaš, nije smak sveta, možeš ti da odustaneš. Međutim, onda sa 12 godina, sećam se, to sam se vraćao sa tatom iz Stare Pazove, čuo sam gitaru i tu sam onda, ja u stvari hteo da počnem gitaru, međutim, kad sam došao ovde, prosto, eto, video sam da ima i tamburica i... Prosto, eto, morao sam jednostavno da sviram tamburicu, s obzirom na to da volim naše instrumente, i tako je sve počelo. Dobro, i onda si prošao ovde, kako si rekao, malo ubrzano. Pa da, jest. Uspeo si da daješ i dva razreda. Uspeo sam. Dobro, profesor ti je bio Ljubinko Lazić za tamburicu, tako? Jeste, i sad mi je za kontrabas, sprema me za prijemni za muzičku akademiju u Nišu, kod njega u klasi. Aha, da, pa mi vidimo ovde i kontrabasa, to ćemo čuti na kraju emisije. Svaka čast, mislim, što si to sredio tako brzo. Išla si ovde u istovremenu osnovnu školu, da, naravno. Da, mogu vam reći, ja od kada sam počeo da se bavim muzikom, ja stalno negde žurim. Prvo sam žurio sa tom tamburicom, pa sam onda u drugom razredu, to jest na kraju prvog razreda srednje muzičke škole, sam se upoznao tu negde sa kontrabasom, pa sam onda rešio da i to počnem da sviram, pa sad i tu žurim i ja jednostavno uvek žurim što se tiče te muzike. Pa sad stvarno ćeš upisati, ako sad završiš, a završit ćeš muzičku ove godine, onda na vreme, ja mislim da stižeš da upišeš akademiju, možda čak i malo ranije. Na vreme stiž. Dobro. A kako ti izgleda sad ta organizacija, Lojka, Sremska Mitrovica, nije to lako? Nije bilo lako ni dok si bio u Lojki samo, da stigneš i muzičku i osnovnu. A onda si išao u Staru Pazovu gimnaziju, ili tako prvo? Išao sam. Ja sam u stvari, kada sam završio prvi razred gimnazije, onda sam izašao na prijemni za srednju muzičku školu, jer je u suštini moje znanje tad još uvek bilo sveže. Znači, to vam je otprilike kao ono kad učite noć pred kontrolni, pa sad vi sutra možete to perfektno da znate, a možete i da ne znate uopšte. E, tako je bio i slučaj sa mnom. Nisam hteo da rizikujem. Sad nisam hteo, sad ako ne uspem srednju muzičku školu, sada baš da ne upišem ništa. Ali opet, sa druge strane, ja takođe jako cenim opštu kulturu i jednostavno upisao sam gimnaziju iz razloga što sam hteo da imam razvijenu opštu kulturu. Pa sam onda, kao što sam rekao, posle prvog razreda gimnazije sam izašao na prijemni za srednju muzičku i položio sam. Pa sam onda išao paralelno u dve škole.
Dobro, paralelno si išao i dok si išao u osnovnu i po ovome što sad rekao, bio si odličan đak u osnovnoj školi. Jesam, bio sam odličan. I vjerojatno si gimnaziju uspeo da završa sa dovoljno dobrim uspehom. Da, bio sam vrlo dobar, mada ne vrlo dobar sad ono 3.80, nego bio sam jak vrlo dobar, bio sam tako 4.20, 4.30, a u muzičkoj sam bio odličan. I onda si napravio konačan izbor pre godinu dana, u stvari. Jeste, onda s obzirom na to da ipak su to dve škole u dva različita mesta, znači gimnazija je bila u Staroj Pazovi, a muzička je bila u Sremskoj Mitrovici, a ja sam tu imao neke rupe malo u znanju još uvek s obzirom da sam kasno počeo da se bavim muzikom, a mislio sam da bi bilo odgovorno s obzirom na to da želim da upišem muzičku akademiju, da bi trebao da se opredelim za muzičku školu, da malo iščistim sve to. Pa sam onda napustio gimnaziju. E sad, mnogi su, bilo je tu onih koji su to protumačili kao neki moj neuspeh, na primjer, kao zašto si krenuo, ako ćeš sad. Međutim, ja lično ne smatram da, uopšte ne smatram da je to bio neki moj neuspeh, jer ja sam ipak postigao ono što sam hteo, a to je da imam neku određenu opštu kulturu i eto, to je to. Pa treba stizati i to je stvari izbora. Naravno, naravno, naravno. Ali zabrao si muziku. I koliko imaš obaveza oko toga? Odnosno, koliko si vežbao, recimo, u osnovnoj muzičkoj školi, a koliko vežbaš sada? Pošto i dalje sviraš dva instrumenta. Da. Pa, u nižoj muzičkoj školi sam vežbao sat vremena dnevno, a sad vežbam tako otprilike 4 sata. Mada ništa to nije striktno sad, onako, kako kad. Da, pa u proseku, da. Sve zavisi naravno i od moje neke inspiracije i od vremena, kojim raspolažem. Ima tu dosta faktora. Mi smo čuli i slušajući orkestre tamburaške u kojima si ti svirao, pre svega i orkestar ove škole i tako dalje, da se na tamburici može svirati mnogo toga. Može, da. Različiti žanrovi i tako, to si ti pomenuo da ti ne smeta, odnosno da voliš različite žanrove. Klasika ti je ono što je obavezno, što je u svim muzičkim školama obavezno. Da. Ali ti si svirao i sviraš i voliš, kad kažeš tradicionalnu muziku, misliš na onu narodnu muziku, tako? Pa da, znači srpsku muziku, razumete, tradicionalnu srpsku muziku, volim tamburašku muziku. Ja u suštini delim muziku na dobru i lošu. Kod mene nema to. Mene ljudi pitaju, recimo, da li voliš jazz, da li voliš klasiku. Ja to nemam. Ja delim jednostavno muziku na dobru i lošu i eto, to je to. A što se tiče tradicionalne muzike, to volim jednostavno, zato što sam ja Srbin po nacionalnosti i jednostavno pronalazim sebe kroz to. Dobro, sad ćemo malo da čujemo opet nešto od toga što ti umeš da nociraš na tamburici, a neće biti tradicionalno, ili kako si mi rekao, bit će motiv iz filma, odnosno muzika iz serije. Muzika iz filma otpisani. Izvali. Thank you.
Hvala. Tamburica koju ti sviraš je prim, tako? Jeste, e-prim tambura. Inače, najmanji tamburaški, tačnije nije najmanji, ima, postoji i a-prim, a da to retko ko svira, retko se gde može i naći. Tako da možemo možda reći, e-prim je drugi najmanji tamburaški instrument. I to sviraš od početka, kako si počeo sviraš tamburu? Jeste, to sviram od početka. Dobro, ima mnogo vrsta tambura, za neko ja mislim da je gitara, ali nije. Da, tambura, nije, ima kontra. Kontra može se reći da je tamburaška gitara, u stvari, pošto svira akorde, može se reći da je tamburaška gitara na neki način, niste puno pogrešili. I ostaješ pri ovom instrumentu, to je tvoj, jeste, prim mada, je tvoj instrument. Jeste, mada planiram uskoro da počnem da sviram i bas prim. To je malo veći, to jest nije baš malo veće, ali uglavnom planiram i to. Malo prvo kada sredim ove obaveze oko prijemnog, pa bi možda posle počeo da sviram. Jel ti ostaje vremena, angažovan si u orkestru, obavezan je orkestar muzičke škole, obično to tako, tako? Jeste. Da, i kod vas je. I to te isto angažuje. I da li si, i ovde si ponekad u orkestru kada te pozove Ljubinko, ali tako? Jesam, i ovde sam u orkestru. Ne voliš to? Sviranje u orkestru, različite vrste muzike, rekao si već da deliš na dobro i loše, na nekom žanrovima. To znači da bi mogao da sviraš i na nekim mestima, sad da ne kažem baš u kafani, ali i tu vrstu muzike. Da, pa vidite ovako, ja sam od ove godine čak počeo i na ulici da sviram. Dobro. Na taj način sam čak i sakupio pare za master klas. Znači, sve te pare koje sam zaradio sam u suštini dao na moje muzičko usavršavanje. Kako misliš na ulici? Gde? Pa u Inđiji. Dobro. I sad... Prilikom nekih manifestacija ili... Ne, ja sam... Ti sam? Da, sa prijom. Jest. Dobro. Jest. I te pare sam dao na moje muzičko usavršavanje što se tiče kontrabasa. A također volim da sviram i u tamburaškom orkestru. Meni je baš zanimljivo što mi sviramo, da kažem, različite žanrove, jer na taj način nije monotono, kako da vam objasnim. Uvek se nešto dešava, uvek je nešto novo. Ovo je malo i dosadno kada se svira samo jedna vrsta muzike. Tako da, eto, to je... I komponovao si nešto? Jesam, i komponovao sam pesmu Grožđembal za tamburaški orkestar. Znači, aranžman je u originalu napisan za tamburaški orkestar. Pa imali smo prilike to da čujemo, a sad nemamo tu mogućnost, pošto treba nam i pevač, je li tako? Jeste. I bolje sa orkestrom, naravno. Ali ovaj, nije loše ni ovako solo, mada čuli smo i ovu i otpisane šta je znam u orkestru. A šta ti je najteže na tamburi da odsviraš? Mislim, šta je tehnički najteže na tamburi izvesti? Da, razumem pitanje. Pa može se eto reći da je Bach dosta težak, mada postoje i ruske neke polifone kompozicije gde vi morate, gde vi imate ceo jedan motiv koji je u dvohvatima, razumete? Stalno svirate dva tona, na primjer, u isto vreme, pa može se reći i da je to. Sad zavisi i na šta mislite. Ako mislite, recimo, na tremolo, onda su te ruske zahtevne. A ako mislite na brzinu sviranja tona kod česnestina, onda se može reći da su etide najzahtevnije. Dobro, pređemo malo na kontrabas. Kontrabas je isto nekako prateći instrument. U stvari nije solo instrument, ali poneko ga promoviše i kao solo instrument. Pa znate kako, u stvari i može da bude solo instrument. Čak ima jedan Pihlov koncert koji je Pihl napisao upravo za solo bas. To je ono što malo ljudi zna. Kontrabas je u stvari i tekako solistički instrument, samo što to baš i nije toliko poznato javnosti. Recimo, ljudi poznaju kontrabas u okviru, na primjer, jazz orkestra. Onda, na primjer, poznaju ga u okviru simfonijskog orkestra. Malo koga zna kao solistički instrument, mada ne krivim ljude jer moraš jednostavno da budeš upućen i u muziku i u... Moraš da budeš upućen u cijelu tu priču jednostavno da bi znao. Šta je najzahtevnije na kontrabasu? Na kontrabasu? Pa nema pravila jednostavno. Znate kako, ja sviram kontrabas tek 2 godine, nemam još toliko nekog iskustva da ja sad mogu vama da pričam tamburu, ipak sviram 6 godina. Dok kontrabas sviram tek 2 godine i zaista ne mogu sad da vam kažem šta je lako, šta je teško. Kontrabas će biti to instrument na studiju? Da. Dobro. Imaš do tada još godinu dana
Da. Sad ne mogu te pitam šta ćeš spremati za prijemni, ali to da. Još ne znaš. O, pa znam, u stvari znači? Spremam Pihlov koncert, spremam dva stava Baha i etidu jednu. Da li planiraš, da li ćemo to imati možda prilike te čujemo ovdje u školi ili negdje u Staroj Pazovi? Može biti kao priprema za prijemni, prvo izvedeš kao koncert. Ne mogu vam sad reći ništa zasigurno, ali planiram možda i neki solistički koncert da napravim, da mi to bude neka priprema pred prijemni. A također ću ići u maju, ima jedno takmičenje u Banji Koviljači za kontrabas, gdje isto planiram da idem, s obzirom da je meni prijemni prva nedjelja jula i to bi mi bila odlična priprema pred taj prijemni. Namjeravaš znači da nastaviš to muzičku školu, odnosno muzičku akademiju. Jest. I kako ti se čini, šta bi želeo ostvariti? Sad ne znam koliko možeš da proceniš, šta je realno, ali šta bi ti želeo u životu kad završiš akademiju muzičku, šta da radiš? Da, razumijem. Pa vidite ovako, moja budućnost je otvorena. Znači, otvoren sam za sve. Mogu da budem i izvođač, mogu da sviram u okviru nekog orkestra. Svakako planiram i tim komponovanjem da nastavim da se bavim. Jednostavno istražujem sebe još uvijek i ne mogu zasigurno reći, ali otvoren sam za dosta stvari. Dobro, imat ćemo priliku vjerojatno te čujemo onda na tom koncertu i pratit ćemo tvoj rad i dalje. I za kraj ove emisije ćemo te čuti na kontrabasu. Da. Hvala ti, želim ti sve najbolje u budućnosti. Hvala vam.